I gde ste ljudi na svom kanalu? Danas ćemo samo izađemo iz ovoga, izvinite. Danas ćemo da igramo... kako se zove? Danas ćemo da igramo... Ark Survival Evolved. Pa, da počnemo. Sad će to da se učita. To je shooter game, nešto. Igrat ćemo kad završimo serijal Ark Survival Evolved. I Scorch Earth. Tako, baga što sam rekao, ali ne znam ja engleski, ali dobro. I sad ćemo mi da skupimo sve. Da krenem. Doduše, ja sam već napravio jedan svet, zove se Dak i Pustolovine. Pa sam tu napravio malo stvari. Dobro, izvinite, tu sam samo napravio na osnovno kramp, sekiru i ovo taloženje vatre. Ali to piše, to je koji ne da li se zove dobro. Da, evo sad ću to da se učita. Ja vam 60% da sam da pojavim da to. I sad ću to da vam da to, kako što je ovo veliko igrica. Dobro, stvari, ali ne znam kako da to pitam na sada, sa što je najloša stvar. Nekoliko puta su mi ubili i rane, kad se on još nisu snimali, i rane, ti reksovi, goveda, goveda, ne znam, hoću napravim stepenice da stavim drvo u obliku ili što piće u obliku slovana. Dobro, hvala Luka, pozdrav za tebe i Nikije i Jakije i Nila. Idemo zajedno u školu, imamo prečas, rekao sam da 7 časova, 2 dana, to stvarno. Ne znam, ko može da ne znam da li su na školci imaju toliko časa ovo. Pa evo, vratno imaju više, ali da li dobro. Da se samo bakćemo oko toga. Kako sam prema rekao da se ne bakćemo oko toga, samo... sad ću ja da krenemo sa ovim pustolovinom. To je sa ovim pustolovinom. Ako budemo za jedno, dve, tri epizode imali dinosaurusa, ja ću biti srećan. Ova epizoda će trajati na 20 minuta, možda i više. Ali, da znate, Ark Survival Evolved i Minecraft ću snimati sve ove igrice, baš sam zadovoljan, imam 5 prijatnih korisnika, tako da, zadovoljan sam baš kako mi ide, pa držim fige da uskoro imam i 10 prijatnih korisnika ili subscribera. Evo, sad će to sučita 64, ali to odjednom, posle samo pojavi svet. Sve jedan čitam, ne sjećam se više. Imam ovdje i malu vagicu, pa ću vam pokazati to u nekom varom klipu. Malu vagicu za merenje ovih, kako se zovu, nisu magneti, bože, nego tegići malih. Najviše, no, 10 grama ima. I tu ja tako merim. I svašta zanimljivo je, ali dobro, izvinite što to spominjem. Dok se ovom čita, pa da malo trošimo vrijeme. E, evo ga, namjer na kostiju, napadno na osim. Mislio sam da nemam stvari, imam, evo ubilo me, ubilo me čudo. Ali zato ćemo mi, idemo create new survival. I sad ćemo da vidimo, ono sam, ovdje su me već ubijali 100 puta, ja mogu više da se kontrolaš, sad ćemo mi da napadno oblika. E, ajde da bude crno.
Hvala, neću uvijem toliki. I ja imam pločice. Tako, neće se zvati human. Nego, zvati. Opet ona ptica. Ja šta, ja? Joj, da ovdje sam shift trčio, ja sve površno vidim. Ovdje sam umro, jel? Uzet ću ovo. Aha. Dobro, ja sam kako si igra. Nismo stvorili novog survivala, ali dobro. Nema veze, evo ga ovdje po neki trugo. Joj, nema opet ona ptica glupa. Mada ja je na mogu im pa će da bude, da je, bude moja. Trči, da me nema traje. Skori, ali ja traje. Kada njega, kada njega budem samo pa ceo, sve će biti naš, ceo arka će biti naš. Dobro, neće ceo, ali kad skupimo našu vojsku, ima to da bude. Uvićim. Wood, teč, stone. Dobro. Koliki je trajk? Ne znam šta je. Pa daj uvijek, to je jedan put bari. Sad mi treba pesmi, ne. Ili pesmi. Jako nešto mi treba pesmi. Sad moram da idem tamo pobali da skupljam glupavo kamenje. A ovdje vidite ne može. Na je se skuplja, ali ovdje ne može. Vidite, op, ne može. A ovdje nema ni kamenja što je najgore. Vidiš, ne možeš, to nije kamenje, ne možeš. Dobro, jedan. Samo prolazim ja ovako. Ovo ne može. Korne čak ne može. Dobro. Ovo je kamenje. Prošli smo na lupavu pticu i sad, ajmo da napravimo, ali ovako, inventory, level smo koji, level, ne znam, koji, iskreno kažem, sačka gdje je kijec, evo, idemo slovna, metal, veći metal, oto šta će mi veći metal, bre, neću da ga stavim. I dva metala, i to su teško ko, ja budem teža ko, ne znam šta ću, gdje ću, opa dodo, da malo idemo, aj to mi reći, ovo nije, kromatin, evo još jedan dodo, dobre, igramo se i uvijek. Mogu da govorim? Moram ovo se smijenim, pošto mi stamina otišao. Evo ga Raptor. Evo ga Raptor, glupavi Raptor. Pa jel moguće ja da nam uvijek da naletim na Raptor? Mrzim ih. Ne bi ja da skačem s njima uopšte.
Samo treba stone, flint, stone, dobro, to nemam, flint nemam, wood, wooda nemam, stone imam, dobro, ako ću onda ja, onda ih da obiđem, onda zamat. Joj, ne možeš to da rasti, evo da opet ona pica, ja šta je? Biš mjela da bi. Da je zaobiđen. Bože. Ne možeš to da rasti i kamat. To su kamat. A ovdje nema ni kamat. To, evo lako. Znao sam, nešto me napada. Beži, bre. Šta me napada? Znao sam da mi nešto napada, nisam ni otišao vamo, imam 15 ovih ponjica. E pa to... Ovo je najvažnije. I ko? To je ovo. Znate na što sam mislio, evo i ovo. Mogu da verujem. Samo nešto... Se dešava, ne nije što se dešava. To je jedan flint. Wood mi treba, wood mi treba. Da mi wood treba. Ajde, skupljaj da me najde ovo. Flint, flint. Stone, ne treba mi stone, flint. Tako ovdje. Ništa, treba mi vuda. Na drvo je dole, kod onih ludaka. Trči, ne mogu trči, ajde. O, ne znam. I sad ne želim da mi se posao. Ovo je isto. Manj. Ne napada. A ne napadaš me. Dobro, dobro. Idemo. Tu. No. Tu. Kamen. Kamen. Gdje si kurnaču? Kamen, dobro, neću. Ja sve mislim da je nabavno da se trči brzo. Da duplo, da ovako pritisneš brzo i onda brzo trčiš. Ali dobro, nije, ajmo sad mi da lomimo kamen, da treba solne, flinta i spačak slaba. Stamina mi slaba, a i vuđe. To ne valja ovo. To ne valja. Šta je? Voda mi je. Joj, a nemam bobice. Ja ne znam samo šta se dešava kad mi voda opada. Molim vas, napišite na komentarima šta da radim kad mi opada voda. Šta? A moram da skutam ovo veli. Možda ve. Sad ću da umrem. Mrzim tu. Jer znam, ovo mi se i prenešao, sve će da ne dobro. Dobro, bolje da umrem ovdje, jer znam gdje sam. Znam gdje sam. Ajde, pa ovo se pora. 25, je li stao? Zato što se ne pomera. Zato je stao bolje, ali se ne pomera. Ja mislim. Bolje da se ne pomera. Dovoljno da se napomeram i da mislim kad se napomeram da mi se ništa ne deša. To mi se da. To za mnogo puta mora. Znači, holci. Opet mi opet. Pa je moguće. To mi opada sve. Jokaj, to je kuće. Tako, stajim s tepim za stajim. Pojedijem. Oooo, to. Pa još. Ne
Dobro, dobro, spasio sam se. Spasio sam se, ali je zbog posto. Ovo mi drugi da to novo mes. Oh, dobro je, dobro je, dobro je. Kolika sreća, ovo mi se nije desilo nijedan au. Nikad nema da je raptor ubi, kako bi te ubijalo ono slatko. Ali nemam čime. Ali ne brin se ti, Damljan, kada bude malo bio, ima više stvari, ima on tebe da ubije. Ima da te zapali, pa pod kolac. Da uzmem ovako, da napravim luk i strelu. I dovoljno, to je, ima da ih ubije. Da bi bilo tam jedan. Ili trajka ili njega. I tako. Da pade mrak, to mi je najgore, najgore. A nemam ni vuda! Da vu, za vod mi treba vatra. To jest... Opet. To se dešava. Mali, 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 mali. Ko su ovi bre? Ko su ovi? Ko su ovi bre? Pa kakva su to čuda neki pacovi? Neki pacovi, pa šta je ono bre, ubiše me pacovi glupi. A ja moguće. I sad će pade mrak i ja sam gotov. Eno tamo gore moj. Moje stvari. Joj. Ne znam da se snajem i to. Sad će ona i glupanj opet da ubiju. I opet, sve dok se ja trudim malo. Džab, džabe. Još mi hladno, dobro, barem mi voda na mesto, studio sam s nami. Da imam ja svoju njocaru, sa sve bi ja vas pokolo, sve bre, ja bi vas pokolo. Opa, idemo ga spokolo. Pa dobro, ne bi ne umre. Evo, stvarno se to pako. Okre. Ja vas ne ubijem ovdje neku šu. Aha. O, alarmirali uzbi. A jeli, sad me se plašiš. Ne plaši se. Ne plaši se, ne plaši se. Nego će da me napadne. Ovo malo, nije frustrirajuća igra na gori. Ah. Oprostite u moje ime i odim život. Znao sam. Što skačem kad sam tako ubi? Skoro položi, više od pola života. Ja. Ja. Bože. Ja, pa ja ne mogu da verujem. Eto, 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 eto. Mogu da verujem. Uđim u me ovdje. Odgovorim. Hijene, šta su ovo? Hijene bre, hijanedon, hijanedon, šta god da je, pa bre, i ce, sad ja moram da pašnu sve iz početka, kad padne noć, onda će neko čudo da me vidi, sad sam preko puta nekog moga, na nekom drugom skrozosti, a može je tako i bolje. Ali vidi policijno je ovo ostro. Ali ima... O ne! Ne dva reptora. Ne dva reptora! Šta je to bilo? Ali ti zapela. A ajde se popenjem na kornjaču. Na kornjaču. Na kornjaču. Na kornjaču.
Op, vidi, ne može da se popne mota. A kako je mogla da se popne? Ej, kod niču. Izvinite, pardon. Ne mogu da već. Izvinite sve to. Izvinira sam se, dobro, sad ću polako. Ali ne mogu da vjerujem, nije fair. Nije fair. Zašto ste me... Ja vama ništa nisam radio. Raptorima ja sam, a oni u mene pijenama. Kolice na patove, ništa. A ono sam te malo ništa odnao. Da uzim da ono. Ko zna na kojem sam ja sad osim? Pazi, Dodo! Sad bi samo da se... Dobro, uopšte, da moguće, pa šta vas je pokora? Da je jedan moj, da je taj jedan moj, da bi sve bilo sako bilo. Ajde da probam još jednom da ih kupi, da ispravimo. Ajde, prvo nema. E, stamina, stamina, stamina. I sad ću suda. Gotovo je, dajmo se. Trebamo da je mi pateru jedan. Samo tepaj, joh. Ti se tepaj. Ja se tepaj. Znam da imam stamina, ali moram, bre, prijatelji, ću da se udavim. Ću da se udavim. Pa bre, sad izvinite što ne pričam, ali ovaj mi stamo, bre. Šta ću ja, udavit ću se. E sad ako ne uspijem da ih da uzim stvari, onda ovdje završavamo epizodu, ali će biti i sljedeća epizoda naravno. Ali kakvih oni goveda malih. Kakve su to hijene ja u prošlom roku? Evo ih! Pa i taman kada vas ja zduzivam vi očite, a? Ovo si da bez bok te bre, pa nisam još ni prišao bre. Isto još ne prišao, bre. Joj, bože, joj. Na dever. Idemo na štijelom, pa šta bi tu. Dever. Opet na drugom mjestu, opet. Pa tam, taman kad sam ja pričao njima, ja vuk. Vuk na vrat. E, tu je. Gdje bežiš, bre? Gdje bežiš? Odi vamo. Iću te ja. A oni uvek pobegnu vodu. Što je najlošije, oni uvek pobegnu vodu. Dobro, ljudi, ovdje ćemo da završimo epizodu. Samo da se ovdje dođe u posto lokal. Ovdje ćemo malo da pričamo. Dakle, zaključili smo da ove hijene, kad ih odzivaš, one dolaze. Zaključili smo da ovdje ne može da se preživi. A tam kada sam već jednom dobro, treći ja kada sam već jednom dobro, kada su u kojoj čuvrtu, tu tamo kupiš vodu, pomireš odmah, da? Zaključio sam da je ovo.
opasno mesto. Ali bit će i drugih epizoda. Ovdje ću napišem opisu da bude hijene samo napadu. Ljudi, pogon, zdravo! Ja nisam kliknuo. Ja nisam kliknuo. Koji sam mudak.